Krofak je siguran da je Miona želela da mu se vrati, ili da je odustala od te ideje kada je shvatila da on ne želi da se pomiri sa njom. Nije mu jasno zašto je reper toliko ljubomoriš i kako će podniti kada joj neki fan bude prišao na ulici da se fotografiš. Nenad Aleksića je juče doživio pomračenje kada je video da se Stanislav Krofak i Mioni Jovanović slikaju za uskršnje fotografije. Reper je priredio Mioni ljubomornu scenu, sada je Stanislav u razgovoru sa Darkom Tanasijevićem prokomentarisao ovu situaciju. Šta bi ovo danas sa Mionom i Ša, pita je voditelj, cirkus i show. Dobili smo zadatak da idemo zajedno svi i da se fotkamo i slikamo se na kraju Miona i ja i šta da radimo. Bili smo kao neprijatelji i nismo bili toliko blizu i na kraju show. Ja danas kad sam video to izbliza, to mi je strašno, čovjek nije normalan. Ako mu je toliko smetalo, nije trebalo da je zagrli, a pre toga se smeje. Verovatno mu je bilo neugodno da pokaže to pred nama. Mislim da mu rade kompleksi ko je lepši i zgodniji, kad je trebalo skinuti majice, njega su pukli kompleksi. Naravno da njegov stil života donosi takvo telo i shvatio sam da ga šiba. Evo, Mića bi se skinuo, a on ne sme. Ja imam drugačiji stil života, nije u treningu, ima masnoću. To kao da staviš BMW i Lamborghini. Izgleda da mi ona više voli BMW da vozi, rekao je Stanislav. Jel ti bude žao mi one kad vidiš šta proživljava sa njim? Pitao je Darko. On mora ići kod nekog lekara, a ili mi nije jasna osoba koja to dozvoljava. Zamisli sad da je ona pevačica i neko će doći da se slikaju, šta će tad biti, on će skroz poludeti. Ja sam joj dozvolio da se tako ponaša slobodnije i obezbedio sam joj da peva u najboljim klubovima. Ja vidim da od njih neće biti ništa i to je jedina istina. Ja mislim da se on njoj svidao na početku i da je posle videla šta se desilo, ali je duboko ušla u to. Da sam ja ušao sa stavom da želim pomirenje, ona bi se meni vratila, ali shvatila da od mene više nema ništa. Ona nije sigurna u taj odnos 100% i mislim da ona mene poznaje jako dobro, rekao je Stanislav.